na sada u robnoj kući Beograd, u obući metro. Obuće metro je mesto porodične kupovine. Ovde zaista cela porodica može da kupi obuću za veoma pristojan novac, naročito onim danima kada je u toku sezonsko sniženje, a sada je jedno u toku i to od 20 do čak 50%. Evo, želimo da vam pokažemo šta sve ovde možete da nađete na sniženju i moramo da kažemo da je sniženje urađeno na već niske cene. Tako recimo, ove papuče su stajale 1290 dinara, a sada ih možete kupiti za svega 903 dinara. I ne samo da ih ima u ljubičastoj, već ih ima i u narandžastoj boji. Dakle, sjajno za leto. Potom, recimo, interesantne sandale, espadrile, čije cene je bile 1390 dinara, a sada ih možete kupiti za 973 dinara na popustu od 30%. Jako su lepe, platnene, kvalitetne, lake za leto i udobne. I evo još nešto što će sigurno privući vašu pažnju. Dakle, sjajne espadrile po ceni od 730 dinara, cena je bila 1043 dinara. Dakle, tako nešto možete naći samo u obući metro. Ovde je sniženje 30%, sada ćemo vam pokazati još toga. Recimo, ovde je sniženje čak 50%. Evo, jako lepe sandale za leto sa ovim kamenčićima. Cena je bila 2790 dinara, a sada ih možete kupiti na popustu od 50% za svega 1395 dinara. Ali pored toga, ovde možete naći nešto ovako veoma lepo i veoma trendy, moderno, a takođe otvoreno i za leto. Cena je bila 2390 dinara, a sada ih možete kupiti po ceni od 1195 dinara. I da naglasimo, uz svake sandale, cipele u obući metro ćete naći i tašnu u odgovarajućem dizajnu, odnosno u odgovarajućoj boji. Evo jedne varijante za večernje izlaske. Nešto jako lepo, ekskluzivno, cena je bila 3190 dinara, a sada ih možete imati za 1595 dinara. Ovde je sniženje 40% i kao što vidite, ovo su sandale za dame u zrelim godinama, jako lepe, elegantne, otmene. Možete ih kupiti po ceni od 1314 dinara, a cena je bila 2190 dinara, dakle, popust je 40%. Takođe, i ove možete kupiti po ceni od 1314 dinara. Na popustu 40% imaju nešto za mlađu generaciju. Dakle, ove sandale možete kupiti po ceni od 1314 dinara. Cena je bila 2290 dinara i dakle, ovde je popust 40%. Ove sandale takođe možete kupiti po ceni od 1014 dinara. Dakle, šta da vam kažemo, dođite u obuću metro. Deo letnje kolekcije je na sniženju, odnosno na popustu, kao što vidite. Evo da vam skrenemo pažnju na još nešto. Recimo, torba koja je bila 1790 dinara, staje 1432 dinara, dakle 20% popusta je sa ove strane. Evo još jednih lepih sandala sa ortopedskom petom po ceni od 1432 dinara, a cena je bila 1790, dakle ovde je popust 20%. Tamo 50, 40, 30, dakle, deo kompletne letnje kolekcije je snižen, pa dođite i pronađite nešto za sebe, a mi želimo još toga da vam pokažemo. Na popustu obući metro, koji je trenutno u toku, u pitanju je naravno popust dela letnje kolekcije. Zaista je mnogo modela i nikada nemojte da kupujete prvo što vidite, već lepo sve pogledajte, jer ima zaista dosta interesantnih modela. Neke možete nositi i do kasno u jesen, pa se isplati kupiti ih. Recimo, jedne ovakve cipele mogu biti vaše za 1183 dinara, one su na popustu od 30%. Imate takođe i ovako nešto po ceni od 1603 dinara na popustu od 30% takođe, a naći ćete još dosta toga. Veliki izbor baletanki, moramo da primetimo. Evo jednih zaista posebnih po ceni od 1113 dinara i one su na popustu od 30%, ali i nešto ovako. Onda su potom tu i lakovane baletanke po ceni od svega 903 dinara i one su na popustu od 30%, kao i sva obuća koja se nalazi u ovom delu.
Evo jednih lepih sandala za leto po ceni od svega 1282 dinara i ovde ćete naći zaista još puno toga. Evo ono o čemu sam pričao, dakle cipele koje se mogu nositi i kasno u jesen, a ovde ih možete sada kupiti po ceni od 1183 dinara. Zaista su lepe i ovako za svaki dan su super, a cena je više nego povoljna. Takođe, evo još jednog modela od 1183 dinara. Ovo možete nositi do kasno u jesen, sigurno negde do meseca novembra. I evo jednih interesantnih sandala po ceni od 1813 dinara, takođe na popustu od 30%. Pa prošetajte, pogledajte i potražite nešto za sebe. Pored ženske obuće, ovde je na popustu i nešto od muških sandala. Evo jednih po ceni od 2093 dinara. One su takođe na popustu 30%. Jako su lepe i kvalitetne. Idemo dalje da pogledamo šta još sve ovde može da se nađe. Dosta obuće na popustu, dosta modela. Evo nešto ovako interesantno za svega 1432 dinara. Jedne sandale, zaista posebne i veoma lepe, po ceni od 1912 dinara, a ovde ćete naći i zaista dosta modela baletanki u različitim varijantama. Ove staju 1432 dinara, ali možete naći i nešto ovako po ceni od 1272 dinara u različitim bojama. Evo imaju zelene i imaju ove u ciklama varijanti. Dakle, ova obuća koju vidite ovde je na popustu od 20%. Ima još dosta toga. Evo jednih sandala po ceni 1314 dinara. Ili nešto ovako ko voli po ceni 1914 dinara, sve ovde na popustu od 40%. Kao što vidite, na popustu je i dečje obuće, evo jednih sjajnih dečjih sandalica po ceni od svega 1194 dinara. Evo još jednih po ceni od 1014 dinara. I zaista pregršt veoma interesantne obuće, evo jednih patika na popustu od 40% po ceni od 1494 dinara. Dakle, dosta toga možete naći ovde u obući Metro, dosta toga je sniženo, cene su veoma povoljne i veoma interesantne, tako recimo ove sandale na popustu od 50% staju 1095 dinara i zaista ovo je prilika koju nikako ne treba da propustite kada su u pitanju sniženje i popusti, jer ja mislim da kvalitetniju, lepšu, jeftiniju obuću nećete zaista nigde naći u gradu, sem u obući Metro. Evo jednih sandala na popustu 20% po ceni od 1432 dinara i još bi izdvojili ovaj model, onda nešto ovako, a na popustu su i ove koje su jako lepe i jako interesantne i svu ovu obuću možete nositi i sledeće sezone, tako da razmislite. Dakle, Robna kuća Beograd, obuća Metro. Moramo da kažemo da i pored popusta koji je u toku ovde u obući Metro, u Robnoj kući Beograd, ima puno obuće koje nije na popustu, a cene su više nego povoljne. Tako recimo, ove sandale staju 1290 dinara i to su sandale iz nove kolekcije koje nisu na popustu, a ove staju 1590 dinara. Takođe, naći ćete dosta toga na popustu, veoma lepog i interesantno kada je u pitanju plažni program. Recimo, jedna zaista veoma atraktivna torba po ceni od 2790 dinara, koja ima još jednu torbu unutra. To je trenutno veoma u trendu. Evo, sada ću da vam pokažem kako to izgleda. Da, evo još jednu torbu unutra. Dakle, to su praktično dve torbe. Pa onda imate još takvih varijanti. Evo jedne po ceni od 1290 dinara i moram da kažem, ove zaista interesantne i lepe papuče po ceni od svega 490 dinara, ima ih u nekoliko varijanti i boja. Evo još jednih. Dakle, to je nešto što je zaista savršeno za plažu, tako da ćete ovde naći kompletan plažni program i još toga što nije sniženo, a ima više nego povoljne cene i potpuno je u trendu i moderno.